Брусилица. Е. Па шта је ово? Епа мало паше, ти с тема да радиш мајстре, не ја. Ja mislim da niko nema ovakvu brusalicu veliku. Ovo je najjača brusilica na svetu. Nima ja ide ovdje. Šta je? Nima ja ovdje da se vidi tvoja veranda. Šta veranda? Nima je tu kako ćeš da se pršiš sa to. Idi gore pa snimiš kako izgleda. Vada joću idem gore, gledaj šta nosim. Šta to snimaš? Šta si radi? Šta ti briga? Znam, popravku krova. A ne vidi se tu. Ma dej prikaži brusilicu bre. Popravku krova. Kako si ju montirao? Pa nikak. Pa isto što. Umjesto noža. Čekaj da snimim jačinu. Beži bre, to je to. Da se slikaš gore.